prvo da vidimo kako se uopšte reaguje na preporuke. Ja vam mogu reći da se reaguje na preporuke i da se nekako sa druge strane, naročito od opština, gradova i domaćinstva, mnogo manje od javnih preduzeća još uvek ili od javnih ustanova, mi dobijemo taj odgovor na naše preporuke da treba da štedimo. I to je prvi korak. A sledeći korak jeste da se te preporuke usvoje na sednici Vlade Republike Srbije i tog trenutka one postaju i obavezne. Zajedno sa privatnim partnerom sa kojim smo u javno-privatno partnerstvo ušli pre nekoliko meseci za zamenu rasvete, uspeli smo da do sada zamenimo nekih 65% rasvete u gradu i na taj način napravimo znatne uštede. Ja ću vam samo reći podatak koji sam jutros dobila, da je za jun mesec u poređenju sa tim mesecom prošle godine ušteda bila nekih 100.000 kWh, što je jako važno. Takođe razgovaramo intenzivno i sa vlasnicima bilbordova u gradu, na koji način bilbordovi mogu da budu ugašeni tokom noći. Thank you.